S nama glumac Nenad Okanović, koji u filmu Zaspanka za vojnike tumačite ulogu Tase, ako se ne varam. Mene pre svega zanima, meni je bar bilo zanimljivo to što ste rekli da neće imati ni jedna psovka u filmu, a poznato je da film Marš na Drinu, koji je opet prvi svetski rat, je u stvari prva psovka na filmu, Marš na Drinu. Sad zašto nema psovki ovde? Sad to morate pitati scenariste. Ja sam, ja igram u filmu. Pa gledam na to da jednostavno nije htjela da se ide na neki banalni humor možda. Ima dosta, pored svih teških stvari, veoma je težak i scenariju i potresan, ima veoma i humora, ima dosta tog crnog humora. Ona, tako da, ali nije banalan. Ja mislim da su baš Nataša i Gaga htjeli da izbegnu to i da su jednostavno se sklonili od psovke. Verujte, ja kad sam čitao, nisam primetio uopšte to. Mislim, nisam primetio da nema psovki, nisam se bavio time, tako da scenario je stvarno fenomenalan. Ono, to je u stvari možda najjače sad trenutno što imamo. Radoš je to rekao. Scenario kad sam uzeo u ruke, kad sam krenuo ga čitam, nisam mogao da ga pustim dok ga nisam pročitao, tako da super. Koliko nam možete reći o vašoj ulogi da nam previše ne spojlujete film? Pa, rekao sam, to je... Tasa je čovek koji je prošao dva rata, već je ovo moj treći. On je prošao rat sa Turcima, prošao rat sa Bugarima, isterao Turke, isterao Bugare, sad su došli Austrijanci. Očigledno je čovek koji zna da proživi u ratu. I neću otkrivati da li sam sad ovde proživio ili nisam, ali... vedrog duha, voli da pojede, morao sam da se gojim za ovaj film, tako da, ne znam, jedna od lepših uloga koju sam igrao do sada. Spominjao se patriotizam. Šta za vas, koja je po vama definicija patriotizma? Patriotizam je ljubav prema svojoj zemlji, na bilo koji način, apsolutno, bilo ko, sportista, glumci, bilo koji način, kada vi mislite o svojoj zemlji i gledate kako da ju vratite, to je patriotizam. Jer patriotizam samo voleti svoju zemlju, a ne misliti o to ako ne baciš papir na zemlju, i to je patriotizam za mene, zato što brineš o onome gde živiš. Tako da postoji mnogo oblika patriotizma. Ja sebe smatram patriotom velikim. Vidimo da došli ste sa vašim sinom. I koliko je stvarno bitno, evo, ja imam 16 godina, negde u školi, bar dok sam učio, to se uvijek završavalo na nekim grubim činjenicama, ne znam koliko je bilo tenkova, koliko je ljudi umrlo, koliko je trajao. Da li će se ovaj film odnositi na te neke životne trenutke ljudi? Ne, on neće se baviti sigurno brojkama i time, film se ne bavi time. Bavi se grupom ljudi koji su u nekoj situaciji, tako da, to je možda i... jeste ono što privlači, zato što se film bavi ljudskim sudbinama, pričama, između ljudskim odnosima, tako da neće sigurno baviti, nije pretenciozan film, neće sad mi smo ovo, mi smo ono, ne, ono, jednostavno je priča. Glumili ste u ratnim filmima, glumili ste u Ravnoj gori, i koliko se ova uloga razlikuje te u Ravnoj gori? Dosta. U Ravnoj gori je jedan mlađi, on je u principu mlađi lik i koji prvi put odlazi u rat i kreće, odvaja se od roditelja, zatiče ga rat. On je bio u vojsci pa ga zatiče rat. I bio je vozač. Ovo je drugi potpuno čovek koji je dva rata prošao. Tako da su apsolutno različiti. Nekako je... Aj, kažemo, nemoguće pričati s vama, ne spomenuti ulogu sina Dragana u seriji Selo Gorja, Baba se češa. Da li vas i dalje ono na ulici prepoznaju kao, ja onoga sin Dragan, jel, ajde se slikamo ili tako nešto? Prepoznaju, naravno, ja se nikad neću bežati od toga, to je meni ono velika čast i radost što sam igrao u tom projektu i kao jedan mladi glumac, kao je to sad ova dva mlada glumca koje igraju na ovom projektu, tako sam ja dobio veliku šansu i Radoš mi je pružio veliku šansu da igram u tako velikom projektu i to mi se na neki način vratilo. Je li vam smeta to poistovećivanje sa sinom Draganom? Ne. Bolje da me se sećaju po nečemu nego ni po čemu. Hvala na intervju. Hvala.